Beograd je ponovo pravi grad jer ima Kombank dvoranu i mnogo hvala na tome što ste istrajali u tome da posle 10 meseci u dogovoreno vreme Beograđani imaju tu privilegiju da uđemo u nešto što smo nekad zvali Dom sindikata. Dobrodošli, Igor Canković, direktor Kombank dvorane. Hvala na pozivu, iskreno je zadovoljstvo, kompletna rekonstrukcija je napravljena zbog sugrađana u toj meri glamuroznosti. Beograd ima i tu neku dušu i tu neku intimu, tako da dvorana ima tu neku glamuroznost po broju sedišta, ali i neku intimu kad je poredimo sa, na primjer, Sava centrom, kakva je Beogradu potrebna. Veliki broj Beograđana na sreću i dalje svedoči i onom prvom otvaranju. I šta vam kažu, jeste li pravili paralelu sa tom 57. u ove 2018. Ti ljudi su sada jako stari, to je bilo pre 60 godina, postoje retki oni koji se sećaju i koji su svedoci tog postavljanja fotelja, postavljanja stolice u velikoj sali, ljudi koji su bili tada na otvaranju, ljudi koji su onda prisustovali otvaranju su bili partijski podobni i dvorana je otvorena, iako koncertom Beogradske filharmonije, ipak je to bila sindikalna organizacija. Ta rekonstrukcija koja je usledila 78. godine, mnogi se toga sećaju i tada je Sava centar otvoren 78. godine i dvorana je brže bolje htela da se rekonstruiše i da se umije i da dočeka to neko vreme otvaranja Sava centra. Mnogi se tog dana, datuma sećaju. I evo, mi nešto mlađi dočeka smo to da sada nižemo sobstvene utiske o kulturi ovog vremena sedeći u jednoj od pet bioskopskih, jednoj velikoj, i čemu sve još kada je Kombank dvorani reč? Da, dvorana na samom početku imala tu jednu veliku salu i te neke kancelariške sadržaje kakvi su bili primereni. Ono što je bio kuriozitet tadašnje dvorane je bio Maršalov salon, salon koji je bio u potpunosti prilagođen potrebama druga Tita u to vreme, tih 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. On je te 78. godine izgubio svoju namenu, postao je neki javni prostor kao neka mala učionica. Umeđu vremenu su otvarani mali prostori u funkciji nekih malih prodavnica, malih kancelarije ili svega, ili tome slično. Mi smo sada prostor velikog hola potpuno očistili, to je jedan sada grandiozni hol kakav realno ne postoji u gradu, u svojoj visini, širini i u obimu. Pet bioskopskih sala i velika sala, ukupno kapaciteta od 1900 mesta. Pored toga u sastavu dvorane se nalazi galerija, dečiji zabavni centar uskoro, džez kafe uskoro, kafeterija je unutra, VR zona, takođe Maršalov salon kao jedno premium mesto, ekskluzivnih koktela, prijema, zabava i tome slično. Dakle, mi ćemo u Kombank dvorani moći da slušamo muziku, da gledamo filmove. U Kombank dvorani ćemo moći da gledamo sve ono što će moći da se dešava u jednom centru kulture, zabave, umetnosti. Kao što je shopping mall, mesto na koje se odlazi u neku kupovinu, garderobe ili neki provod ili neki restoran, Kombank dvorana je neko mesto gde se odlazi da se zadovolji ta potreba za zabavom preko bioskopskih hitova, kulturom preko različitih dešavanja, koncerata, predstava, galerija, izložbenog prostora do svega onoga što stvarno jedan takav prostor može da pruži. Neverovatni su ti životni krugovi i sutra na 1. maj, odnosno praznik rada i već pomena sindikata, će biti otvorena muzička sezona. Upravo tako. I to čovjek koji je opevao privatizaciju, recimo. Upravo tako. Čovjek veliki Rambo Amadeus koji je jedan pobornik svega onog prošlog i jedan protivnik novog, on će biti osoba koja će otvoriti tu koncertni život Kombank dvorane, kako on naziva to mesto i dalje Dom sindikata. Grešimo li? Hoćemo li grešiti još dugo ili ćemo se adaptirati? Mislim da ne, da već u toj komunikaciji mladih i naša ideja da to postane jedno mesto budućih generacija koje će dobro odrastati uz
kulturu i sazrevati u tom kulturnom, umetničkom i zabavnom smislu, oni se već jako lako prebacuju na to novo ime, jer realno njima Dom sindikata ne znači ništa. Verujem da mlađe generacije niti znaju šta znači sindikalno udruživanje. Rambo Amadeus sutra već na koncertu u 20. 2. maja nas očekuje filmska premijera Miloša Bikovića, koji dolazi bukvalno na dan samo zbog premijere sa rediteljem filma Izvan granica realnosti, gde je Antonio Banderas također sa Milošem u glavnoj ulozi. 3. maja dodela MTS Vision Awards. Onda smo Željko Vasić, koncert 10. maja, 11. maja Olivera Katarina, 12. maja, 19. maja Hor Kolibri, Crnogorski simfonijski orkestar, Narodni ansambal takođe 15. maja i puno toga. 12. maja da, stand-up Nikole Đurička. To je samo za prvih 20-ak dana 10 događaja. Onda nas posle toga očekuje, ali verujte mi, ne znam ih na pamet. Fest? Hoćemo li gledati i neke od projekcija pod našim krovom? Pre toga ćemo 14. biti na zatvaranju Beldoksa. U junu ćemo imati ceo festival 7 veličanstvenih. Ono što nas sigurno očekuje i Kids Fest u Kombank dvorani, festival autorskog filma u Kombank dvorani. Naravno, fest, Kombank dvorana je mesto gde je nastao fest, gde je doživao svoj potpuni sjaj sa svim svojim gostima onog vremena, ali takođe i Bemus, i Bitev, i Belef, svi su oni nastajali, bili održavani jazz festival u toj tadašnjoj Kombank dvorani, domu sindikata koji sada nosi ime Kombank dvorana, koji izgleda u duhu tradicije, zadržao je par stvari da nas podsjećaju na to neko vreme, ali potpuno rekonstruisan u duhu modernog i zadovoljavajući sve standarde. Divni ste što pomerate standarde i što donosite dar našim gledaocima. Javite se na 3612111. To će biti prva bioskopska premijera u rekonstruisanoj Kombank dvorani i zahvaljujući ljubaznosti našeg gosta, vi ste pozvani na istu. Javite se i bit ćete, kako se zove film? Izvan granica realnosti sa Milošem Bikovićem i Antonijom Banderasom u glavnim ulogama. Mnogo vam hvala na tome. Hvala na tome što ste bili. Šta je najlepši kompliment koji ste čuli na otvaranju? Mi smo gledali kako su se Beograđani družili, zabavljali i radovali otvaranju kućnog. Iskreno, tog dana nije bilo tolikih komplimenata kakvi su usledili sutradan i dan nakon toga, dva dana nakon otvaranja. Ljudi su prosto sumirali svoje utiske, ljudi su bili oduševljeni koncertom, nastupom Francesca Tristana, koji je jedan pijanista, DJ, jedan neverovatan umetnik, ali i enterijerom koji je potpuno drugačiji, komforom, razmakom fotelja između redova, temperaturom, kvalitetom vazduha, kao i glavnim tim centralnim holom. Puno lepih reči, puno komplimenata, a dvorana je tu za sve nas narednih godina i decenija. Bar toliko. Mnogo hvala što ste nam to omogućili. Igor Stanković bio je gost Studija B.